Evo, znači, Belosrpske vodovod i kanalizacije je javno preduzeće. Danas je utorak, negde oko podne. Da obiđemo i ovu kuću, evo ga ovde, znači, direktor domaćina ove kuće. Dobar dan, majka. Dobar dan. Kako ste? Evo, ravno. Ovo je, inače, majka moje školske drugarice. Da li bi mogao kod direktora proveriti? Sad ćemo sam dobro. Direktor Stefan, može? Izvoli. Hvala. Kako mi je Emica? Dobro, radi. Dobar dan, direktore. Moramo da... Da vam smeta snimanje? Po meni ne smeta. Dobro, prvo, rukle. Lidsko Ferenc, direktor domaćin ove kuće. Da, direktor. Vodovoda i Belocrkvičke. Vodovod i kanalizacija, tako? Ovaj, direktore, ako nije problem, par pitanja. Izvolite. Nešto nam spetali sad. Da, kako ne. Da. Koliko ima zaposlenih ovog preduzeća? 41. 41? Da. A jel ste direktni korisnici budžeta ili niste? Ne. Niste? 99% se finansira na tržištu, ostalo je donacija od opština, ali ciljno, znači za kupovinu opreme ili za popravku opreme i tako dalje. A recite mi, ako nije tajna, koliko je vaša plata? Moja plata je 51.000 sa 30 godina radnog staža, znači... Da. Sem ovih 41 zaposlenih, jel imate neke saradnike, neke koje angažujete po potrebi? Imamo advokata koje angažujemo po potrebi i deo biš knjigovodstvenih usluga koje radimo oko završnih računa i tako dalje. I sada smo angažovali revizora, tako je po zakonu od ove godine moramo da vršimo reviziju knjigovodstvenih isprava po završnom računu i tako dalje. Evo što smo u zimsku sezonu, pa je to poznato da s vremena na vreme tu bude malo više problema. Kako ulazite u ovu zimsku sezonu što se tiče održavanja sistema? Što se tiče, mi sistem održavamo otprilike uvek isto. Znači, spremni smo što se toga tiče da otklanjamo i otklanjamo u nekom razumnom roku, tako imamo malo povećane gubitke, imamo nešto malo više krađe vode, ali u principu je to tako. Najde oko 15-20 imamo havarije u toku meseca i jednom 10-12 na priključcima. Kad se to manje više pogleda, znači negde proleće i jesen, odnosno početak zime su elementi kada je veći broj havarija zbog promene temperature i tako dalje. To je uglavnom to. A što se tiče vašeg finansijskog stanja kao firme, kakav je trenutno bilans? Mi trenutno bilans ne mogu da kažem, mogu da kažem po devetomesečnom šta je bilo, s tim što mora da razlikujemo dve stvari. Znači, jedno ono papirološki što imate, ali tako, drugo je stvarno likvidnost i tako dalje. Po devet meseci smo imali i oko 6-6,5 miliona ostatka. Da ne kažem dobiti, jer ono nije tako, jer kad priračunate u likvidnost i tako dalje, fakturisanje se vrši po u jednom principu, tako, ali vidno smo drugo, uglavnom izmirujemo sve obaveze za sada i tako dalje. A šta se dešava, direktore, sad to mi je meni malo nejasno. Vi fakturišete, odnosno dostavite utrošak i date račune. Na te račune platite PDV, ali jedan dobar deo privrede i građanstva ne izmiri obaveze. Kako to rešavate? Tako što tu utužujemo. Idemo po kućama, vršimo jednu naplatu tako, utužujemo, idemo na isključenje i tako dalje, upravo ovih dana vodimo aktivnost na neke ljude, jel? Isključujemo, ima ljudi, privatnih lica i tako dalje, koja nisu od osnivanja vodovoda od platili računa. Koliko je u ovom trenutku dug prema vama? Koliko potražujete novca? Pa ajte, potražujemo jako puno, ali daću vam za ovu godinu, pošto ja to je nasleđen dug stari, je tako koji se ne nasleduje, pa ne bih pričao o stvarima koje mislimo da su javni podaci, ima ih i u izveštajima i svuda. Znači, ove godine smo manje naplatili 9 miliona nego što smo fakturisali, znači, ali ako vam kažem procenat naplate da je 82, preko 83, odnosno skoro 83%, to je poprilično visoko, ali visoko i ono što nije naplaćeno i upravo zato vodimo... A vaše iskustva na mestu direktora, šta kažu, koliko je u stvari to realno naplativo od tih koji nisu naplaćeni? Pa realno od toga je naplatio negde oko 30-40%.
Znači, recimo, između 2 i 3 miliona. Pa, tako, to bi bilo jako, jako dobar rezultat kad bi to uspeo. Govorim u realnom vremenu, tako. Je sad sve stvar dosuđivanja, presuđivanja, ali tako, zatim dalje svi postupak koji ide obustava i tako dalje. Prema tome, ne možemo da vežemo baš za vremenski period, jer ukoliko sud donese odluku o blokadi ličnog dohotka, onda taj mir godinu i po dana može da traje, zavisno da, što te reči. Ali može da se naplati? Može da se naplati. A znači ima i računa koji su nenaplativi? Ima. Pa, u svemu ima takvih računa, ali tako prema tome ima. Vaša saradnja sa upravnim nadzornim odborom? U redu je. Mi ovaj mesec smo imali skoro 3 sednice nadzornog odbora. Uglavnom za ove 3 godine, koliko sam ja direktor, 48 sednice smo imali, tako da... Što se tiče osnivača Skupštine opštine Bela Crkva i neke saradnje, da li u stvari ima nekih naznaka, ali očigledno da uvek je potrebno da opština da neka sredstva, pa da sa zajedničkim sredstvima, pre svega oko tehničkog poboljšanja? Saradnja sa osnivačem je u redu i mi se pružamo koliko mogu, a naš je recepti kako ćemo da objasnimo ono što treba, tako zašto treba i tako dalje. Svima jasno da je besparica velika, ali tako da... Godinom unazad je poprilično sistem bio zapušten i što se tiče osnovne sestave i tako dalje, ali evo, polako se izlazi iz toga. Da se ne shvatimo pogrešno, tako je, situacija nije sjajna i tako dalje, jako je teško raditi, ali osnovnu funkciju smo ispunili, znači i voda i kanalizacija funkcionišu kako treba, tako da... Nekih većih problema nismo imali, imali smo problema oko snabdevanja s električnom energijom i tako dalje, zbog toga su nam neke ove pumpe crkavale više nego što treba, ali tako imali smo taj problem sa kućicom, ali ne zbog naših, nego zbog toga što je radila Elektrovojvodina i tako dalje, znači to su ljudi malo tamo imali problema, ali mi smo svi slali i uzeli smo izvrsta cisternu i tako dalje, mogućnu ljudima vodu i tako dalje, uglavnom to se svali na to. Ovog trenutka imate 41 zaposlenog, jer vi u svakom trenutku znate gde su vam radnici? Pa trebalo bi da znam gde su. I vršite neka kontrolu, onako što se kaže da se obiđu ljudi, da se vide šta je... Obilazimo tako gradilišta i ja i nadležni ljudi, tako, koji su pre svega vođeni za posao. Kad se radi neki veći projekat, kao što su bila ove kanalizacije, obaveze, jedan po dnevno sam obilazio i tako dalje. Prema tome, bilo bi nelogično da kažem, svaki dan ja idem da vidim ko kako zatvara i ne zatvara. Jednostavno, nemoguće čovjek da stigne, ali imate kraj godine i tako dalje. Uvijek imate neki papir više, imate neke kontrole, imate ovog, imate svega tako. Ali u principu znam gde su ljudi, tako svakog momenta, jer imamo tu koordinaciju i tako dalje. Dobro. Hvala vam još jedno, izvinite što sam ovako, ja sam rada bio neprijatno, prijatno. Nije mi malo bilo jasno o čemu se... Ali dobro, evo ja malo se prošetam, pa nije problem, prijatno, doviđenja.